Prva knjiga Samuilova, glava 21. Tada David dođe u Nov ka Ahimelehu svešteniku. A Ahimeleh se uplaši i istrča pred Davida i reče mu, zašto si sam i nema nikoga s tobom? A David reče Ahimelehu svešteniku, car mi nešto zapovedi i reče mi, niko da ne dozna zašto te šaljem i šta sam ti zapovedio. A sluge sam opravio u to i to mesto. Nego šta imaš pri ruci? Daj mi 5 hlebova ili šta imaš? A sveštenik odgovori Davidu i reče, nemam pri ruci običnoga hleba, nego ima svetoga hleba, ali jesu li se momci čuvali od žena? A David odgovori svešteniku i reče mu, nije bilo žena kod nas ni juče ni onomad od kako sam pošao i sudovi su u momaka bili sveti. A ako bi put i nečist bio, osvetit će se danas sudovima. Tada mu dade sveštenik hlebove svete, jer ne beše hleba osim hlebova postavljenih, koji behu uzeti ispred Gospoda da se postave hlebovi topli onaj dan kad se oni uzeše. A onda beše onaj dan jedan od sluga Saulovih, baveći se pred Gospodom, kojemu ime beše Doik Idumejac, starešina nad pastirima Saulovim. I David reče Ahimelehu, imaš li tu kakvo koplje ili mač, jer ni mača svojega ni oružja ne ponesoh, jer stvar careva beše hitna. A sveštenik reče, ovde je mač Golijata Filistejna, kojega si ubio u dolini Ili, uvijen u platno i iza oplećka. Ako hoćeš uzmi ga, jer drugoga osim njega nema ovde. A David reče, takvoga više nema, daj mi ga. Potom se podiže David i pobeže onaj dan od Saula i dođe k Ahisu caru Gackom. A Ahisu rekoše sluge njegove, nije li ovo David, car zemaljski? Nisu li o njemu pevali igrajući i govoreći, Saul zgubi svoju 1000, a David svojih 10.000. I David metnu ove reči u srce svoje i poboja se veoma Ahisa, cara Gackoga. I pretvori se pred njima i učini se lud u rukama njihovim. I šaraše po vratima i bacaše penu niz bradu svoju. I Ahis reče slugama svojim, eto, vidite da je čovjek lud, što ste mi ga doveli? Zar nemam dosta ludih, nego mi dovedoste toga da luduje predamnom? Zar će taj ući u kuću moju?